Treći put ove godine studenti treće godine Filološkog fakulteta odseka za germanistiku žale se dekanatu na ponašanje profesora Dušana Gliševića. Studenti kažu da strahuju od predavanja, mada na ispitu ocene i nisu loše. Očigledno, nadležni na fakultetu do sada se nisu ozbiljno pozabavili ovim problemom. Nemačka književnost je zanimljiv predmet i težak sam po sebi, a može da bude još teži. Naime, grupa od 60 studenata Filološkog fakulteta sa odseka za germanistiku već duže ima problem. Tvrde, profesor Dušan Glišović ih plaši i vređa. Presudilo je to što je 21.10., to je bio utorak, iz čista mira uzeo stolicu koja je namenjena bila za njega, uz katedru je stajala, uzeo je i onako i sve snage i uzeo i bacio o vrate. On vređa studente, cepa seminarske radove pred studentima i prosto pokušao da ih unizi na sve moguće načine. Profesor se juče javno izvinio. Pa, profesor se javno izvinio, ali to njegovo izvinjenje ne znači da je bilo šta da će se poboljšati, da će se njegovo ponašanje promeniti. Stari studenti su drugačijeg mišljenja. Kažu da je profesor strog, ali su od njega mnogo naučili. On je zaista eminentni stručnjak i pretpostavljam jedan od najboljih u toj oblasti, ali nije problem u tome, mi želimo da učimo, želimo da mi čitamo dela, mi se trudimo da postignemo sve što on od nas traži, dakle nije problem u njemu i u tome što on od nas zahteva, problem je u ponašanju koje je postalo zaista nedopustivo. U upravi Filološkog fakulteta su nam potvrdili da su primili peticiju studenata i da razmatraju na koji način će ovaj problem biti rešen. Po svemu sudeći ovih dana, ovim problemom bavit će se i prosvetna inspekcija. Dekan je dužan da odgovori studentima. Ukoliko dekan ne postupi tako, onda je dužan savet fakulteta. Prosvetna inspekcija će se angažovati u trenutku kad dobijemo predstavku studenata Filološkog fakulteta u Beogradu. I od profesora smo tražili mišljenje, ali nismo ga dobili. Sve u svemu, koje će mere biti preduzete, odlučit će nastavno-naučno veće, jer su fakulteti autonomni i od njih sve zavisi.